ostani. Ostani. A šta? Kad ti kažem ostani, samo ostani. A šta si sad smislila? Na jelovku. Šta to znači? Trudna sam. Ne možeš da malo razvićem u bebu. Je li ovo tačno? Tačno je ako bi je srečno. A? Jeli? Imaćeš bebu, da. Vidi, vidiš. Da je samo jedna ova crtica, ova bordo. Pogledaj tu, okreni, ne, ovde, evo piše ti. Da je jedna crtica bordo, značilo bi da nije. A posto ima, vidiš, dve baby i ova, znači da sam trudna. Imaš lepo. Super. Evo možeš da veruješ. A, ti si žaku. Ti si žaku.